Tako da, prijatelju, moraš i duhovno da se dovodiš u red i fizički, ne samo ishrana. Ljudi misle, promenio ishranu i gotovo. Duhovna ishrana je mnogo važnija. Šta gledaš, šta slušaš, o čemu razmišljaš, čime se baviš, to je mnogo važnije. Tako da mora da bude i fizičko i duhovno zdravlje ispoštovano.